Sinoć smo bili na otvaranju premium slot kluba Admiral Atrium na Novom Beogradu. Odmah smo primetili da su glavne gošće bile dame. Baš sam lepo raspoložena i baš sam relaksirana, uživam večeras. Retko kada izađemo da ne pevam. Mikrofon je izbegla i Svetlana Ceca Ražnatović, i svoj i naš. Palicu je prepustila naslednici. Mislim da je to sve nekako zajedno doprinelo tome da sijam, pošto mi je dosta ljudi reklo da sijam. Mislim da kad se lepe stvari dešavaju nekom u životu, da on prosto sijava to nešto lepo, to neku lepu energiju koju prenosi i posao i ljubav i sve ostalo lepo što se dešava, tako da mislim da je sve neko zajedno. Ovih dana je često viđamo i uvek je vesela i nasmejana, a za to ima mnogo razloga. Ipak zanimalo nas je kako to izgleda kada se ona iznervira. Mene to brzo prođe, tako da u trenutku izgorim 60 puta, ali onako vrlo brzo se neko saberem, dišem i neko prebrodim to samo sa sobom. Sa Mirkom Vasiljević smo naravno porazgovarali o porodici i deci. Treniraju mi najviše živce. Dobro, to znam. Ali da li treniraš neku fizičku aktivnost, da li se spremaš za leto? Pa, iskreno da budem, malo sam treninge zapostavila, zato što je s bebom to sad malo... Mislim, nije nemoguće, sve moguće kad se čovjek dobro organizuje, ali u inostranstvu smo mi potpuno sami s decom, nemamo apsolutno nikakvu pomoć. Uskoro se ponovo sele, negde u beli svet. Ni oni ne znaju još uvek gde tačno. Šta da radimo? To je naš život, mi tako funkcionišemo, to je za dobrobit porodice, to je njegov posao, mi smo tu da ga podržimo, da ga ispratimo. Hoćete da se malo pomerimo odavde ili vam odavde? On neće nas ga za kola. Ma neće, ući ćemo unutra. Počinje žurka, a zbog toga smo i došli.